Dragi naši, dobrodošli. Evo, sad stručno zatvaramo jučerašnji vlog, jer je mali bio nešto nemiran, bio je jako gladan, pa da, niste, da ne slušate cijelim putem do doma njegovo plakanje i to. A evo, danas otvaramo pak novi vlog, jer eto, svakome se nešto može desiti. Moja mama, zapravo moja je prethodno jakni ostala elektronika koja... Koja se oprava, kratko i jasno. Kratko i jasno i sad... To se može svakom desiti, to je tako. Da, to nije sad da je... Da krivim u moju mamu. To se moglo i meni, da se mora na sličanju obaviti jakni, ne razmišljaju što... A moglo se i... Moglo se i meni, da sam izašao negdje na kišu i da nisam pripazio, jel, za vrijeme snimanja da me opere pljusak i svašta. Da, eto. Dobro, uglavnom to sad nećemo niko kriviti. Da, nećemo ništa. Idemo u sad kanosu. Sad vidjeti to. Da. Zato što danas malca ostavili s bakom. Da, jer stvarno ćemo se malo duže zadržavati. Tako da mali opet ne bi imao svoje malije kod bake. On je sad počeo papiti. Da. I to. Znači se jako loše spavao, ne znam zašto, ali dobro. Da, nismo ga nikako mogli... Uspata kad je zašto, onda je spavao i onda je počeo usni jako... Da. Počeo usni... jako pljakati. Da smo ga jedva probudili. Da, i hitno smo zvali, hitno nije htjela doći. Da. Čekajte ljudi samo malo. Eto, hitno smo zvali, hitno nije htjela doći, nek nam je preporučio da idemo na pedijatri na Rebro. I ne znam šta bi čovjek da, više... Na pedijatri na Rebro da idemo, da će nas oni dalje uputiti šta. Da, eto, ne znam šta bi čovjek više na to sve rekao. E sada, vidjeli smo svećenika jučer u prolazu i rekao da ćemo se čuti danas. Eto, pa ćete vidjeti razgovor između svećenika i Gordane. Ona će sad telefonirati. Pa ako hoćeš, ajde da... Da mi to čujemo. Šta će biti? A trebali bi stavati mi da ne počne ulaziti zrak. A dobro, otićemo do robije danas. I kako se vrtimo da se drga? Samo. Ajde to. Sveći da je gorka na samom YouTube. To znači pa... Sad ne mogu ovih župnih nikako. Hvala, nisi si Marija, Gordana je pri telefonu i trebala bi, već jučer smo se vidjeli sa župnikom, ali nismo uspjeli s njim razgovarati, pa ako ga mogu nekako dobiti ili recite da sam zvala, da me nazove. Gordana Mihalković, on ima moj broj telefona i sve, samo da me nazove kad bude mogo. Može, u redu, bok, uđenja. Eto, vidjeli ste, dragi naši. Čuli ste. A evo, sad župnik je opet, valjda ima nekih obveza, až rečeno je da će me nazvat. A rekao ipak... i sam da će nazvat, jer ispričao se, čak je htio i kući doći, da. Da, ali mislim da nema smisla, ja bi to htio sve opisat, kako naš kanal izgleda i čemu naš kanal služi. Tako da ne mislite da smo mi bilo kakav kanal, mi smo kanal pozitivne energije, znači bit će svega i svačega, mislim... Za one neće. Koje, ako ne, ima neko ko nisu ovoga... Koji su se tek sada pretplatili... Koji ne prakticiraju vjeru u smislu tome kao mi, onda to, ajmo reći, oni to kaže pozitivna energija. Da. A za vjernike, mi smo katolički kanal, u ljubavi Božjoj i evo to tako okrenuli smo prema
To me oprostite, ne gledam u kameru, gledam pred sebi da se ne bi negdje stompala. Eto, svidjelo mi se ovo što je supruga rekla, čak lijepo to odzvanja u javnosti. Jel, naš je kanal prilagođen svima, da. I vjernicima i nevjernicima, oni koji žele se raspitivati o Bogu, o crkvi i o tome, imaju videe, oni koji žele ovakve videe kao sad što snimamo, ovakve videe kao što sad snimamo, mogu gledati. Nikog ne tjeramo i silimo, niti silimo da gleda ono što ne želi gledati. Da. Zato imamo različite teme. Evo, voljeli bi da bi se javili kakav doktor, logoped, ne znam, fizioterapeut, pa može na kraju krajeve kinezioterapeut se neki javiti. Da, dječji pedijatar, neuropedijatar, tako nešto, da se, ili neurolog, da hoće da sudjelovati u kanalu, pa evo, voljela bi. Da. Ja pozivam, a vi ako se osjećate da možete pred kameru, eto, mi ćemo... A da nije televizor, televizija, da nije iza nas televizija, mi smo sami iza sebe stojimo, ovoga, tako da, ako želite pomoći drugima, podignuti svijest, mi na neki način širimo i podižemo svijest ljudima o nekim temama, da. I stvarima, mi pokušavamo laički opisati, ali ne možemo tako, mislim, možemo laički, koliko mi znamo, ali trebali bi nam ovoga... stručne osobe i stručne se od toga na određenih količina. Da. Eto, mi ćemo... Pa evo, ukoliko ima za interesiranih ili da rade u tom dijelu ili da su radili pa su u mirovini pa žele sudjelovati da pomoć. Evo, ja bi rado kako god da bude, ali rado da bude stručnjak. Da, eto, šta drugo reći? Ne želimo biti negativan kanal, želimo sve poticati. Da, kao što stalno naglašavamo. Da. Dobro, tu ima i neki, tu i tamo znamo da je svijet takav kakav je, ali Bože mi, eto, tako da... Sad malo stan sam. Dobro. Sad mi moram nešto, ne mogu da vidjeti da to... Hajde. Nešto mi neću... Ne znam, slabo radi. Ga ne pojačiti. Čujem ga ovoga, da. Čekaj da ga otvorim. E pa da. Obavijesti, rodija zvona. Pa da. Obavijesti ne mora jako biti, a mogu ovako biti. Ali zvono mora najjače biti. Oprostite, malo sam po... Zvono mi je slabo radilo pa sam ga morala pojačati. Zabrala sam ga pojačati. Eto, tako da, što drugo reći? Pa onda neće mi važne pozive ni ništa. Da. Tako da, eto, sve ćemo imati i to sve. Javljamo se, javit ćemo se sad kad budemo bili u blizini ovoga kanose. Da. I vidjet ćete što smo odabrali. A mi za sad neće trebamo nekako pekero stratiti nešto pojest. Dobro, budemo. Ili negdje na poručak. Dobro, budemo, eto. A mi se vidimo, pokazat ćemo kam idemo i što radimo. Tako da i vidjet ćete. Budemo u kanosi, budemo pred kanosom se javili i, i snimili ulazak u dućan. A onda ćemo izgasiti kameru da. Jer druga stvar, kad imamo malenog, pa onda možemo se izvući da imamo navigaciju upaljenu ili nešto, ovako je jako teško, tako da, ali Bože moj, eto da. A mi se vidimo u sljedećem videu. U nastavku, u stvari. Da, u nastavku našega dana. Da. Dragi naši, Mi smo stigli do Bundeka, išli smo jedan dio pješice, drugi dio busom, tako da to nismo snimali, ali evo, pokazat ćemo vam točno di i šta kod idemo, pa ćete vidjeti. I tako, među vremenu je suburka i jasno si neka je pojeli iz panpeka i mogu vam reći da je jako fino. I tako, usput idemo do naših prijatelja, supruzi šajbu promijeniti na mobitelu,
zapravo tkalinu staklo, tako da jel je malo veće štećeno i to sve, tako da i to je to. I onda se vraćamo, ako Bog da, da se svećenik javi u Gospe Lursku i da to sve probamo s njim riješiti, ako ne, Bože moj, tako kako je. Da, eto. Tako da... A što se tiče elektronike, vidjet ćemo. Mislim da čak ide i 5% popusta na kartice, ne na rate. Pa ćemo vidjeti što ćemo izabrati, a možda najvjerojatnije da spasim doma svoj jedan mikrofon, da će ipak uzeti ponovo istu. Ista stvar. Naravno, prezentirat ćemo vam i u boljem svjetlu i sve. Tako da, a ta elektronika je sve u svemu stare već. Jedno, pa cirka 2 do 3, 3 i po godine. Tako da ja sam joj imao planu i mija čak ove godine. Ali eto, dolazi Valentinova i to, tako da sam planirao posle Valentinova i ovo kako po kući moramo raditi, da sam planirao to sebi za Božić priuštit i supruzi nešto, nešto vrijedno i tako. Jer elektronika vam je jako bitna za dobar, za dobar rad snimanje videa, za bolji ton, da bez šumova zvuka okoline. Jer sve je to dobro dok je mobitel uz vas, a kad morate mobitel udaljit, onda je to jako, jako teško. A sad eto, čekamo na semaforu. Da. Da, sve šta? Evo ga. Gdje si zeleno upali se? Upali, ja sam zeleno čovječina. Da. I tako ljudi, ja sam vam dobro. Tu i tamo imam još ono, to su rekli i sami doktori, posljedice tog napada, ali ništa strašno. Tu je moja supruga i ona me drži za ruku i pazi me i gledam kud hodam i sve, ali sve u svemu je okej. Tako da, eto. Sad ćemo vidjeti gdje mi se supruga izgubila. Upravo je vjetar počeo puhati. Da, strašno neki vjetrić puše. Tako da ono, ne znam. Tako da, ovaj... I tako. Da. Eto, šta drugo reći. Pa sve ja sam rekao. Ja sam onak još malo mamoran, ali izvući ću se. Sve je okej. Okay. Malo dobivam snage i sve to. Eto, vidiš, na jednoj strani je zeleno, na drugoj je crveno. I sad poveži dva semafora. Sad ti to poveži. Ti isto neko tak napravio. Mi stojimo na biciklističkoj stazi. A znam, a sad bi... Od tamo, od one strane. Znam, da stojimo. Evo ga. Sad smo mi. Eto, to kaj... Kaj sam baš rekao, a rekao sam sljedeće, da ne mrete povući cijelo križanje i to je to. Joj, ne, ne, joj. A ovi romobili su mi zakon. Mislim, ono, ni zvuka, ni ništa, samo ti se doleti. Tako da... Pa kaj si mi zidati tu odmijenu? Ništa. Šta? Tako je, prijatelj, pokaži ti njima, ajmo, teraj. Teraj. Ništa nije ovdje. Ajmo. Do macanja, samo ti trubi. Ajmo, nitro gas. Nisu se dobro. A? Nisu se dobro. Gdje vaš kosu?
E, dragi moja, ovo mi je najbolja žena cijelog svijeta. Bolju se nisam mogao naći. Vrijednija je od zlata. Tak da znate. Ova žena je vrijednija. Tako da to odmah znate. Žena mi je odmah vrijednija od zlata. A pogotovo kad mi je, kad je na, kad smo dobili zajedničkog sina, tako da imam dva zlata u kući. Eto. A ja im dođem kao zaštitar. Tako da ono. Ja im dođem. Upravo smo prešli cestu. Tako je. A sad ću vam pokazat. Gdje se mi točno nalazimo. I vidjet ćete ovo sve, eto, gdje i šta, kako, hoću, evo sad ćete vidjeti, samo sekunda. Ovo su vam kao nekakva privatna zgrada, službena, poslovna zgrada, ne znam, tu ima više tvrtki i Konzum je tu i Zagrebačka banka i neka Mida, ali s ove jedne strane vam se nalazi foto stuhan, foto i sve oko snimanja aparata, stativa. Drugi mi ima Kanosa. Kanosa, da. I tu imate jako dobre mikrofone, evo ja sam testirao, imao sam dok mi se nije desio slučaj da se završili u veš mašini, jako dobre mikrofone i mogu vam reći da su jako, jako dobro i da su jako zadovoljavaju ono moju potrebu koju ja trebam. I stvarno, takva firma i tako sve je, ono, zahvaljujući toj firmi, vidi su jako, jako uspješni. Da. Evo, sad idemo prema njima. Da. Sad idemo prema njima, a onda ćemo napraviti prezentaciju tih mikrofona i tog svega. Da, kad dođemo doma, to će biti najvjerojatniji petak ili subota, pa ćete vidjeti sve šta, koji su paketi i to sve, pa ćete vidjeti sve. A sad mi ulazimo tu, nadam se da se nisu odselili, i tako je to vjetar malo puše, pa ćemo zatvoriti video. Nisu tu. Pa ćemo vidjeti šta oni imaju od toga. Da, evo to bi bilo to za sada. A mi se vidimo, pozdrav. Evo ga ljudeki, mikrofoni su kupljeni, naravno kupili smo iste, zašto? Da. Nećemo se odvaditi, vidjet ćete ih doma službeno. Kupili smo ih zato da, jer imamo jedan takav isti mikrofon, a šteta bi ga bilo bacit. Eto, tako je stvar završila kak je završila. A mislim mi bi ovak i onak mijenjali, ali dobro, samo malo. Toliko, samo nam je sad momentalno ovo uletilo ako ne predviđeni trošak. Da, ali dobro. Mi smo planirali sad to kupovat, da, sad nismo. Ovaj čas. Ali eto, moja mama je riješila se. Ali mogu se bilo kome dogoditi. Riješila situaciju, ali se. Jeza je trebala pripaziti, mislim mogao je biti neki važan dokument ili nešto i ode, ali možda je nešto treba, bilo i oštro, evo ode i mašina i sve i troškova ode, a pogotovo na ovu skupoću i to sve tako je kako je. Moja supruga to lijepo nosi i tako, idemo sad do Robija i onda ćemo nastaviti put doma. Doma, nakon zakona zove svećenik, ovo je to koji smo trebali više biti župnik Gospe Lurske. Da, vidjet ćemo što će s tim biti, stvarno. A meni se čini ovako na prvi pogled kao je to, ono, kao dosta pristupa ćemo ovako. To ćemo ljube vidjeti.
Ja bih volio da pokažem malo ono, kak se kaže, ljudskosti i tog svega i da napravimo nekakvu suradnju. To je mi jako puno značilo, ali ne mreš ti nekoga natjera, tako neće. Znaš. Kanal je svima dostupan i volio bi da se vidi da je... A ne, neke ima... Da pa znam, ali uvijek možeš... Gle, ali uvijek se može reći. Oni mjesec dana to progledavaju pa to, i nek to, vide. To ti hoće reći. Nek vide nek da kaže, dajte mi, ne znam, 5 mjeseci, 10 mjeseci, 10 mjeseci. Nije mislim, problem, ali kužiš ovo, ono, svim, ne sam. Ne nam se nigdje, ali samo da onda mi to, da se to ne odugovlači. Da. Tako da... Jednostavno kužiš, tako da... Eto, tu je moja supruga koja zlata vrijedi i to ću vam spominjati sad jedno mjesec dana. I to je to, a mi čekamo sada bus. Da vidim jel ide sreko autobus. Uvijek ja tamo ne ide. Brza linija što ide, što nikad ne stavlja. On se neće stati. A mi se vidimo i učinimo da u... Eto, dragi naši, mi smo... Mi smo tu na Tomislavcu sad. Da, eto, izašli smo. Došli smo od Bundeka do glavnoga... Sa busom. Sa busom, da. I sad idemo lagano prema... Da, ja sam treba skupa malo otegla, zato što mi smo malo da. Kasno krenuli od kuće. Da. Ali ovaj... A dobro. Još idemo supruzi na mobitel postaviti. To stavno promijeniti kaljeno i onda idemo sad doma. I onda doma čekamo da nas nazove svećenik. I onda ćemo vidjeti, ćemo i mališ povesti ili nećemo. A ne znam. Iskustveno jučer, ne, bolje ne. A ne znam, bože da. A morali bi oba dvoje prisutni biti na razgovoru, a ne možeš... Ako se ono se razgovora probudi, počne plakati. A, da. Onda bolje ne. Bolje ne i... Sad se malo odmolit, nešto pojest, pa njega na brzaka malo prošetat, napravit po kvartu krug. I onda, ako među vremenu zove, da, ako ne, onda ću ga ja nazvati. Ponovno, i zatražit ću baš da mi daju... da nađu njega i da mi ga daju na telefon, da se dogovorimo. Ja ne znam zašto su nekako svi tam tako ono, ne znam, ja to ne kužim. Pa daj i... Ona časa što smo joj jučer vidjeli, ona radi u bolnici kao medicinska sestra i povremeno ovoga, ne kao znaš. Domaćica. Kako znaš? Kao sad je stanka napravo. Pa rekla je bila sam u bolnici, a ne mora biti, došla sam ovaj čas iz bolnice, valjda je neko bolestan, pa je bila u posjeti valjda. Pa kaže, ovaj čas sam došla iz bolnice i ne znam di je i šta se događa, di je ko. No to je sestra sakristanka, ona je prošli put bila ljubazna i pokazala mi rijeve, C i sve. Mislim, to je trebalo, ono kad sam bili na krštenju. No ne znam, ljubici moje, ne znam. Nas, to je jučer malo čudno ispalo, možda danas neće. Ali mi nije, malo mi je od njega neodgovorno, mislim, nemam protiv čovjeka ništa. Ali ono, ako vidiš da te neko predohitrio i nešto, a znaš i sam
o kome se radi. Pa daj nam zove, reci, čujte, ajmo odbati to, da ne idem, dan unaprijed, da se deset dana ono, nije fiče. Ništa neće da deset dana deset. A ono, ne. Prvo malo je možda bila zima okolicima, a drugo, gle, žao mi da mali plaće. Jednostavno mi je kuđeš, žao. Ja kažem, ja bi rađe da danas nešto ne mogu čuj, bok, nije mi dobro, ne mogu, ajde javim ti se sutra, ako ću moći, evo ga, ili, evo ja sam tu da usku za 10 minuta, ne znam, meni je to ono. Jednostavno, ne znam. Ne znam što reći, ono. Hoćeš biti dobar, a na kraju ostaneš, ne kažem šta. Tako da neke stvari su mi, ono. Ne znam, ne znam. Onda mi neko nešto pita. I onda kad neko kaže, znaš, ti moraš imati onaj dio, ne sad, odmah, nema odustanja, sad odmah otkaži se, ja dolazim, ja ono, pa kako, pa nemoj biti toliko nekulturan, pa svatko ima svojih obaveza i problema, neki čovjek na kraju će to, ono morat valjda, stvarno tako uvijek, ne, sad. Ja kreću. Da će onda najvjerojatnije izgubiti. Pa znamo. Zradnje i sve, ja ne možeš pa ti ne, to, ali čovjeka na silu za uši dobro. Pa ne, ali kužiš, budi fair, pa reci, čuj, danas imam veliku gužbu, imam nešto drugo mi se desilo, ajmo mi onda to ostaviti za sutra. I okej, okay, ja ću otići, ne znam, neću kretati prema njemu, nego ću otići na kavu. Ili ću otići doma, otiću spavat, otiću, ne znam. Eto, ako čujete kako sučnjamo, hotel obnavljaju, je već bio strada u potresu. I tako da. Lijepa pozadina, mislim da. Kako? Šta? I tu gužujete. Gužujete zida. A čuj, moraju i te ljudi čuti. I te ljudi moraju čuti. A što sad? I to ljudi moraju čuti. To ništa, da. Da. Ne znam. Ja ne znam šta se zbiva, ali ono. Ja sam kažem za komunikaciju i uvijek se sve da dogovori. Ali ne znam. Ne znam ljube kada ti kažem. Buc? A buc, da. Buc. A gdje ćeš ti strikane? Kaj ti to pedaš mečko? Jezu, hvala Bogu, dragom Bogu, da se je ta gužba malo smirila. Da. Ono, jednostavno, ne znam šta bi čovjek rekao. Ili godine mi skoro ništa događa, ne događa, a onda to. A gledaj, onda svi žive od toga, to ti se zove masovni turizam. Kad je advent i to i onda ljudi dolaze i ne znam, isto kod taj ledeni park. Okej, ali onda je tolika gužva da praktički ni komarac ne mre proletit. Ne mreš nikuda, ono. Zaustave javni gradski
promet, zaustave ovo, zaustave ono, ja ne znam, kažem, ne znam. Tako da ono. Ne bi to je tako nešto da ima cijeli godin. Dobro, osim ljeta. Da možeš vani imati ledeni park po ljetu, ali da bude do, recimo, do proljeća, do trećeg mjeseca i onda se rastopi i gotovo, ode. Proć. Hvala. Sve je tijeto. Malo bi zvijezi. Da. Mi samo teoretiziramo. Ne znam, kažem ne znam. Ovo dobro. Ali da je grad jako lošim stanjem je. Ne znam šta bi rekao. Šta bi... Šta bi čovjek... Ne. Ma ništa najbolje. Ja ne kažem, puno se zgrada obnavlja i to sve, ali to je sve ništa. Da. Ovo to oko ove linucije i potkove su trebali biti zgrade obnovljene u ove 3 godine. Trebala. Skoro 4 godine. Trebala. Trebala ili bi. Ja sam ovakvim neke spomenici kulture ili nešto, pa pod ministarstvom, odnosno pod ovim, kako to zove, što mora puno papira skupiti to. Pa kulturno dobro. To ti se zavisi od toga. Pa i ne znam zašto ljudima ne pomaže, sami obnavljaju, sami sve rade, zato se ljudima to ne pomogne. Ne, župnik jako puno papira mora skupiti dok prije nek što je obnavljao ovaj, prije nek što je počela obnova župnog dvora. Jer to ti je spomenička baština, to ti je ljetnikovac bio. Čudim se da u potresu nije stradao ovaj Maksimirski vidrikovac. Čekaj. Jebem ti semafor i ono ko ga zatvori. Krenuo. Aaaa, suda je bio. Gle, kako se napirao se ovo. Da. I sad ti ne vidiš šta je, ovaj crveni. Ovaj tamo skreće. Da. I tamo ne je ništa krenuo. Ajmo. Eto ljudi, kak tvari stoje u gradu. Ne znam. Nekoga je pošteno bubnuo da se okrenuo oko svoje osje. No, ne znam. Zašto se ljudi tako ponašaju, ali dobro. Pa nije ne namo da se odim. Pa nije. Ne znam šta bi čovjek rekao. Ne znam. Ne znam. Ne znam šta bi čovjek rekao da... Ne znam šta bi čovjek rekao... Tako da... Sve ti je to briga moja... Pređe na drugoga... Znaš... Drniška je tradicija. Da. Domaćih neki tužati. O, pa to bi bilo dobro. To se ne bi bunilo. Šta? Domaćem kruhu i domaćem pršutu. Pa dobro, bomo probali da. Neći i dolje ne bi. Ja.
dobar domaći kruh, da zašto mogu jesti iz doma. I to ti je već domaći kruh. Ovaj... Ma ti super pečiš. Stvarno. A kružu to moram kupiti, to nego više domaći kruh, to nego smo imali. Ti jako dobro, dobre stvari radiš. Jako dobro. Kaj? Ti kad kuhaš, jako dobro, draga moja, kuhaš. I ukusno. Što bi se ona rekla, ja se ubijam u tvojoj hrani. Kad idemo sad tu, valjda nas neće niko pobrat. Neće. A kad čujem da neki ide. Da. Joj, nemoj bolesnika pogodit. Odimo tu da nijemo kroz stanicu. I tako, eto ljudi. Tako je, kako je. Još malo da, pa smo do našeg prijatelja. I to je to. Hoće ti sad vidjeti kalendar kad svi imaju kalendari na mobitelima. Pa da. Da, ona mi... Da. Pa i ovaj tvoj nam je dao kad je došao. Da, pa za sve godine ne bio. Da. Eto. I onda kaj popodne još jedan video snimamo do Lorske. Prvo se ti dobro odmori, pa kad nazove ovaj, ili ako on je nazove u roku sad do 3 sata, ja ću ga zvat, jer on u 5 sata završava sa radom. Po župnju. Ja ću izdesirati da mi ga daje. Ili da mi daje to kako da se skojim s ovoga. Da mi daju ako imaju broj mobitela njegovog, da mi daju direktan broj i spojit ću se. Znači ću trebam hitno župnika i gotovo. Dogovor imamo da se danas čujemo. Da. Pa ne znam, meni je bilo glupo da ja moram laga da ću ići kukleć, ali ono pa jeba. I da ti ne možeš. Ja ne znam kako oni svi tamo funkcioniraju, ali kažem ti, ja bi onda rađe rekao, čujte. Ima skužio ovaj da si ti ljud, zbog toga što će odreš djeti plaće, radno je i sve skupo, skužio je ovo. Sad ću mi lijepo reći, bez uvrede. Dragi moji, ti si sad za škripicu. Uzmi vremena ako ćeš 2 godine, može, potpiši to i čujemo se. Ako treba i službu reći da službu ne hoće ti dobiti mail. Da. Uzmi si. O čemu se radi, šta se radi, tako da svi imamo crno na bijelo sve. Da. Mi vodimo kanal, mi smo mladi youtuberi. Molila bi se da odradite mail, odradite nama na broj telefona i gotovo. No. Na
na mail za to. Ne znam kako čovjek reći. Ljudeki, mi smo tu pri glavnim ulazima kod našeg prijatelja i vidimo sljedećem video i zatvaramo video. Pozdrav. Pozdrav. Eto ljudeki, nova šajba ili novo tkanjeno staklo kod moje supruge je postavljeno. A sad evo, približavamo se tramvajskoj stanici ili postaji. Idemo na tramvaj i idemo do Mikla. Na ručak, na kavicu. I na odmor i čekamo poziv. Iz crkve. Pa ćemo vam se javiti danas tokom dana, a ako ne, onda ćemo sutra nešto osmisliti, pa ćemo malo u šetnicu i tako neke stvari. Da. I to je to. I to je to. Da. A vidimo se u idućem, videima. A do tada nas šerajte, pratite. I tako, i komentirajte naše videe. Slikite ljubavi. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se za kada je mali. Da. Da, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše vide. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.